Čitaš mi misli. Neki novi, nemam pojma. Ovo je Z5, pa lepo radi. Pluta? Super. Nisam znao da ovo pluta. Da velim. Sad to lepo stoji tako. I nemaš greške. Nimaš. Znači, užas. Užas kako sam se roknula. I onda, ajde nekog djelače. Gledaj, keder skače. Evo ja imam. Da. Zabij run, a? Ostriž. Ne da bat. Da, i to na Twitch wobbler. Ovo je već dobar plen, evo. Da, da. Aha, gled koliko glavu ima. Ovo je dobar. Dobar. Stavimo korke, nemo išli. Pre. Double run. Dobro, dan je bio. Dobro. Ovo je debeljuca prava. Ja posmijenio. Eto ga, brzi release. To. Išao si fulal mi je. Vidio sam skočio ti je pretvarali. Ja, kak je fulal. Kako skočio pretvarali? A nemam pojma kaj dela je. Taj je dobar bil. Bilo je neke, jel da? Da, vidio. Evo ti to je nedelo. Jer ništa je tako snimilo ulicu. Da, ščuka. Imam sajlo, imam sve. Dobra, ščuka. Aj, ovo je Mirke. Ovo je prijem za rukom. Ako nek se oslobodi, da je. Uhu! Pa ide ona Mirke! unutra. Uhu! Sad se ti dalje To. naslučava. Oh. Evo krasna ščuka, ide nazad. Ćao. Viš kak je dobra, Ajde, teraj. Probaj. Jebem kako je dojurio, Baš sam pogledal, Evo, mati. Kama sam te odvadit van, Treba brže možda, kužiš? Odmah. Ne znam.
Kako da se našle. Aj. Pa mora, eto. Ali z mobitelom ne treba ovaj, kaj boš sad. Moraš ti svojim. Evo ga. Drapite za čas. Da. Jak je. Živina. No, gledaj ga. Mir. Plen je zbilja ono zlo. No. Zlo svoje vrste. Zmaj zunda. Zmaj. Tu malo zavis isto već. Zunda. Evo. To se veri tu. Daj ovako mi tako. Polski. Krasno. Bravo. Polski. To. Razbojnik. A čim je upalo, samo se na glavu zgodio. A da, tam su. Uopće nije bilo bitno ka... savršeno. Sada ga poklopi. Dom. Nisu istine jednostavno. Standardni. Sad. I onda nemaš greške. Evo ga, je bi bio Mr. Perch. Mr. Haklenzi. Ali je bilja, onda bilja. Osjetil sam ga, kužiš? Perch je za haklani. Ovdrapil ga, ali ga je fuljao. Ovdje je po kičmi. Nema veze. Mr. Perch. Perch tu je upis garantiran. Da. Spičio sam ga, ja mislim. Ja, idem, Spičio, ja vidim. Evo, ja im... Zeleni voga da nakupiti. Mislim, ja sam to kupil za pastrve, ne? Tog trikolora. Evo ga, točno to se desilo. Da ga primi, brže. Sprimi ga, jako, dobro. Dobro, nemam kontra kuke, tako da. Imaš kameru upali. Imam. Aj tu materinu. Da.